Uranim jutarnjim satima Bora Santana napravio je dramu zbog garderobera Nataše Radan i Mine Vrbaški. Lepo da složiteljicu sve da vam bacim, pretio je Bora. Idi leči svoje lične frustracije, pusti ti mene, ja sam danas složila. Marš bre u p materinu, odbrusila je Mina. J vam ja mame, kada budem počeo sa čekićem zube da vam lomim, urlao je Bora. Dokle ćeš ti mene da vređaš, još jednom me nazovi K, veruj mi Boro, urlala je Mina koja je nasrnula na Boru. U sve se umešao i Filip car, sa kime se Mina posvađala, a obezbeđenje je sve vreme bilo prisutno, kako ne bi došlo do fizičkog obračuna.